Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i počinje poslednje naše druženje, ali samo u ovoj godini. Tako da, eto, moja topla preporuka je i da budete uz nas i danas, da nam se javite na naš dobro poznati broj telefona 011-265-0485. Tu smo za vas sve do podneva. A kao što rekoh, ovo možda jeste poslednje druženje u ovoj godini i volela bih da vam najavim specijalno naše izdanje 1. i 2. januara od 10 časova za sve ranoranioce i one koji možda neće kasno leći 31. na prvi i kasnije za reprizu. Dakle, mi smo tu, tamburaši, fenomenalni gosti. Eto, unapred jedna lepa najava, jedna lepa vest za sve vas. No, pre toga da pročitamo maksimalne dnevne temperature u većim gradovima Srbije za danas. Nešto hladnije nego prethodnih dana, moramo priznati, ali ne toliko hladno koliko se inače očekuje da će biti u decembru mesecu. Dakle, u Subotici maksimalna dnevna temperatura 5 stepeni, Novi Sad 6, Beograd, Kragujevac 6, Loznica i Užice 4, Niš, Negotin 8. U Sjenici je najhladnija danas, maksimalna dnevna temperatura 1 stepen. Vranje 8, Priština 6 stepeni. Za vikend i u ponedeljak, tokom većeg dela dana pretežno sunčano, samo se u nedelju, ujutru i pre podne na severu očekuje prolazno na oblačenje sa kišom. U ponedeljak, posle podne i uveče na severu i zapadu, a tokom noći i ostalim krajevima na oblačenje sa kišom. Dakle, čuli ste kako nas vreme očekuje, između ostalog, i za doček. A sada da prelistamo novine, da vidimo kako danas izgledaju naslovne strane. Evo ovako, naslovna strana dnevnog lista danas priča o opoziciji. Dakle, lider Demokratske stranke Dragan Šutanovac posle odluke o kandidaturi za gradonačelnika nastavlja razgovore o podršci. Šutanovac okuplja bivše čelnike Demokrata. To je naslov u dnevnom listu danas. Sa Zoranom Živkovićem postignu dogovor. Možda se priključi i Boris Tadić. Zoran Živković u drugom delu naše današnje emisije od 11 časova. Dakle, gospodin Zoran Živković u našoj emisiji, tako da ćemo ga između ostalog pitati i ovo, ali ukoliko vi imate možda neka pitanja, svakako broj telefona 011-265-0485. To je broj koji možete da vidite ovde u krolu. Nešto kasnije će se pojaviti, a osim toga vidjet ćete ga i na vašim malim ekranima. Zatim, Momir Stojanović, bivši direktor Vojno-bezbednostne agencije, komentariše za danas. Kaže, SNS me preventivno diskredituje zbog onoga što znam, više o tome na strani broj 2. Nakon tužbe Centra za zaštitu potrošača, forum zbog navodne krađe struje, ministarstvo pokrenulo postupak protiv EPS-a. Nešto više o tome na strani broj 13 u dnevnom listu danas. Tu su vesti sveta košarke. Pero Antić, zvezdaš i najbolji makedonski košarkaš, za danas kaže, ostavio sam nagradu u prostorijama federacije. Sportske vesti na strani broj 25 u dnevnom listu danas, čija naslovna strana izgleda ovako. A sada da prelistamo i Kurir. Ne baš tako lepe vesti na naslovnoj strani Kurira. Dakle, prete ratom Haradinaj, kaže, stvaramo novi OVK. Ponovo će ubijati Srbe. Brat kosovskog premijera Daut zapretio novim sukobima ukoliko im se bude sudilo za zločine. Nešto više o tome pročitajte u Kuriru. Zatim, evo jedne misterije u Borči. Jedan čovek isekao je vene na nasipu gde je nađena ubijena pevačica Jelena. Zatim, Kurir otkriva Korać saslušan za ubistvo Mutavog i tako dalje. To su i neke vesti iz sveta estrade koje su zaslužile da se nađu na naslovnoj strani Kurira. Zatim, Hrvatska ponovo zaoštrila odnose sa Srbijom. Dakle, dokle više? Vučić kaže, Hrvati izmislili etnički sukob. Iz Zagreba stigla protestna nota zbog navodno međunacionalnog incidenta u Sonti, gde su napadnuta trojica mladića hrvatske nacionalnosti. To je vest koja je obeležila dan koji je za nama i nešto više o tome na strani broj 4. Zatim, detalji sa druženja ministara i novinara. Možete pročitati u Kuriru na strani broj 5 i videti neke fotografije. Dačić je glavni šoumen. Jadranka bila u šok izdanju, pa sad imate ovde jedan komentar na čudne cipele ministarke Joksimović koje su privukle najviše pažnje. Zatim, bivši predsednik Srbije, umešao
se umešao u svoj posao, tako je bar naslov, da je Nikolić konačno počeo da radi. Zatim, ministar Nebojša Stefanović o njegovom čuvenom nadimku Nebojša iz Beograda, on priča kako je zapravo postao Nebojša iz Beograda. Interesantno, ovaj interesantan tekst možete pročitati na strani broj 4 u dnevnom listu Kurir. Zatim, Đurđevdan se čuo na otvaranju jedne fabrike, Vučiću svirali trubači, Knežević ih častio. Onako lepo, lepa atmosfera, dakle, vlada pred novu godinu. Ja bih voljela da svima tako mogu da sviraju trubači, da svi možemo da ih častimo, a da to ne osjetimo na svojoj koži. Evo jednog upozorenja, zaista za sve roditelje, ukoliko nas najmlađi možda ne gledaju, evo jednog upozorenja koliko je loš uticaj lajkova na tinejdžere. Zbog gledanja u mobilni telefon deca padaju u depresiju. Statistika kaže devojčice na društvenim mrežama provedu i do 5 sati dnevno, zbog čega imaju veći rizik da obole. Dakle, zaista povedite računa, obratite pažnju na to koliko vaša deca dnevno provedu sati pred držeći mobilni telefon u rukama i pokušajte da to smanjite, suzbijete, mada vrlo je teško, znamo i sami 21. vek, tehnologija je napredovala, ali nije zaista sve u lajkovima, to treba da objasnite svojoj deci. Zatim, švalerska posla, SMS čestitke otkrivaju prevaru. Obratite pažnju, u Kuriru imate savjet kako da otkrijete da li vas neko vara na osnovu čestitke koju je dobio. Dakle, špijunska posla, između ostalog. Eto, to su neki savjeti koje možete pronaći u Kuriru. I evo, ja bih voljela da pročitam i ovo, obzirom na to da nas gledaju i oni najstariji. Dakle, jako je važna podrška partnera. Brak smanjuje rizik od demencije. Dakle, samci imaju 42% veći rizik od oboljevanja od demencije nego ljudi koji su u braku, dok udovci i udovice imaju 20% veće šanse da dobiju ovu bolest. Pokazali su rezultati nove studije. Dakle, pronađite sebi bračnog druga, kako se ono kaže, ja to znam kako pričaju stariji, da imam sa kim da popijem kafu. Ja trenutno kafu pijem sama, ali neću biti još dugo sama. Uskoro će mi se pridružiti moja gošća koja će pričati o realnom stanju penzionera danas, šta je ono što im zaista treba, da li su to izleti koji se organizuju ili je to upravo ono što je i najjednostavnije da im se vrati ono što im je oteto. Neću ja da govorim o tome. Nešto kasnije će mi se pridružiti predsjednica novog udruženja penzionera Srbije. Tako da, eto, za sve penzionere možete da nam se javite za koji minut će mi se poštovana Dragica Milić pridružiti u studiju. I evo kratko blic. Trump je američki Milošević, čuveni obaveštajac o predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, to je naslovna strana u blicu danas. Ovako ona izgleda. Sad tu imate najave nekih popusta i tako dalje. To je itekako važno u današnje vrijeme da znamo gde su popusti. Zatim, evo, Blic piše da brat kosovskog premijera digao tenzije u regionu. On kaže, ako me uhapsite, vratit ću OVK. Dakle, priča je, koja je i iskurira aktuelna. Eto, tako izgledaju naslovne strane i pojedini tekstovi u dnevnim listovima danas Kurir i Blic. Nešto kasnije listaćemo dnevnu štampu i komentarisati aktuelne naslove sa gospodinom Živkovićem. A sada je pravo vreme da pogledamo jedan kratak promo, a onda, kao što rekoh, priča o našim najstarijim sugrađanima koje nikako ne treba da zaboravimo. Ne samo pred izbore, nego inače. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Situacija na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati?
Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Serija koja će očarati vaša srca i u koju ćete se jednostavno zaljubiti. Nova dramatična hit serija, priča puna emocija, strasti, avanture i opasnosti. Moderna ženska verzija Robina Huda smeštena u 19. vek. Ljubavna priča koja razbija granice Andaluzije. Od 3. aprila, svakog radnog dana od 19 časova. Bandolera. Samo na našoj televiziji. Danas u studiju profesor dr. Dragica Milić, predsjednica novog udruženja penzionera Srbije. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste danas, Dragice? Dobro. Dobro. Dobro, predpraznično. Dobro, da, uglavnom. Još uvek onako, nije došla ta potpuna novogodišnja euforija, ali osjeća se lagano. Jeste. Iako nam je 10 stepeni u decembru mesecu. Jeste. No, ja bih voljela evo, da u poslednjoj emisiji u ovoj 2017. godini nekako se dotaknemo naših najvernijih gledalaca. I vi ste predsjednica novog udruženja penzionera Srbije. Pa na samom početku, hajde da predstavimo ovo novo udruženje, obzirom na to da je novo. Mi smo novo udruženje penzionera Srbije, skraćeno NUPS, osnovani pre 2 godine kao reakcija na izdaju PUPS-a, koji je pod rukovodstvom dinastije Krkobabić potpuno izdao interese nas penzionera, koji predstavljaju jednu od najugroženijih kategorija našeg društva. Da, jel na neki način bilo teško okupiti nove ljude, tačnije ljude koji će se zalagati za zaista prave interese, a ne ove lažne kako ste napomenuli? Pa znate šta, mislim da je narodu već toliko teško da nekako smo se spontano okupili. Imamo zajedničke interese. Danas u Srbiji ima 1.700.000 penzionera. Nažalost, svi ti penzioneri su grupisani u veliki broj raznih organizacija, sindikata, udruženja i nema mnogo međusobne korelacije. 1.700.000 ljudi predstavlja veliku snagu ovog društva i mislim ako uradimo jednu stvar zajednički, znači da se udružimo, da se borimo za zajedničke interese, za zaštitu svojih prava, mislim da možemo da uradimo mnogo. Penzije su vam otete, to je činjenica i to ne može niko da ospori. Jeste, penzije su nam nezakonito nekakvom uredbom koja je trebalo da bude privremena uredba otete, umanjene. Bilo je privremeno, međutim, očigledno da se to produžava, to privremeno već traje 3 godine i mi smo svi jako ugroženi. Tim pre što u današnjoj situaciji, kako je ekonomskoj situaciji u ovoj zemlji, od tih penzija ne žive samo penzioneri, već su oni često u obavezi ili moraju da izdržavaju svoju nezaposlenu decu, svoje unuke, pa su često u dilemi da li da kupe sebi lek ili kiflu i hleba za porodicu. Da, to je zaista poražavajuće, naročito što eto, je toliki broj penzionera danas. Čini mi se da, pa ne mogu da kažem da mladi ljudi zaboravljaju na penzionera, ali postoje, ne slažete se baš sami. Znate, ima
Ima i onih mladih ljudi koji ne shvataju, zaboravljaju šta su ovi penzioneri sadašnji uradili za ovu državu. Šta su uradili? Hajde da im objasnimo. Pa između ostalog i školovali su ih ako ništa drugo. Da ne kažem da su im ostavili i puno toga u nasleđe što je dobro. Naravno, nije bilo ni sve dobro, ali mislim da treba da razumeju i nas penzionere, da će oni uskoro biti penzioneri. To vrlo brzo, znate, dođe i da treba u potpunosti da razumeju naše potrebe. Da, što mi razumemo njihove. Da, vi i ja smo u Šminkinici razgovarali, pa ste mi vi rekli, mladi ljudi danas mahom razmišljaju ovako. Ne mogu sada da vodim brigu o penzionerima, zato što ko zna šta će biti za 20-30 godina kada ja budem došla u neki stadijum da možda budem penzioner, tada će penzije biti potpuno ukinute i tako dalje. To nije ispravan način razmišljanja, to smo zajedno konstatovali. Jeste. Ja sam bila šokirana kad sam od jedne mlade osobe čula takav jedan komentar. Ona je doktor nauka, radi za neku stranu firmu, sarađuje s njima, jako dobro zarađuje i gnevna je bila na to kako mora državi da daje određen iznos svoje zarade, odnosno poreza na tu svoju delatnost. I onda je bilo, šta mene briga za penzionere, ja kad budem penzioner neću imati nikakvu penziju. Šta će biti sa mnom? Ja sam na to bila šokirana. Ona zaboravlja da nije postala doktor nauka tako što je sedela kod kuće i radila, nego je bila od nekog vođena kroz taj proces. Je li bilo takvog razmišljanja kada ste vi počinjali vašu karijeru? Je li bilo takvog neće biti penzija, nećemo oko toga? Nije. Ne. Nije bilo... Ja sam bila šokirana kad sam to čula. O tome se i tekako priča. Maho mladi ljudi tako govore. Da vidimo šta govore naši gledalci. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje vama i vašoj gošći. Ja zovem iz Beograda, zovem se Zagorka. Poštovanje, Zagorka. Inače sam penzioner i u startu sam bila protiv otimanja penzija bez ikakvog zakona. To je protivzakonito. Na ko može da bude za to? Gospoda iz vlasti, ako hoće stabilizuju državu, nek počne od sebe. Jer oni bahato žive, prema tome, mislim, trebalo bi prvo oni da smanje, a ne od nas. Ja imam utisak da oni nama hoće da ubrzaju našu smrt, da ne možemo i lekove da kupuje ništa. I htjela bi ovo što je aktuelno, da se ide na izlete i ovo ono. Ne treba oni da ide izlete, nego oni vrate nama naš novac koji su oteli. Isto tako, kako gošća smatra da je povećanje, nije ovo povećanje. Prvo, ono treba da se vrati, ono pa na to, zna se da dva puta godišnje je povećavana penzija prema potrošačkoj korpi, sad koliko je moguće. Zato smatram da li postoji mogućnost da mi putem, mada mi Ustavni sud kao da i nemamo. Ja mislim da taj Ustavni sud treba ukinuti, jer ja ne znam kako ta gospoda prima platu, koja je odgovornost da se dozvoli protivustavno da se otima penzija i ja vam se zahvaljujem ako može nešto, ja sam to malo na... gomila, ne znam više šta bi još rekla. Dobro, hvala što ste se javili. Pa pokušat ću da vam odgovorim kratko, dve, tri rečenice. Znate kako, svi mi penzioneri smo sa ovim privremenom odlukom jako oštećeni. Oštećeni smo po dva osnova. Prvo, što su nam umanjene penzije i potpuno ste u pravu. Mi ne govorimo o nikakvom povećanju, već o povraćaju onoga što nam je uzeto. Druga stvar, mi smo uskraćeni za usklađivanje naših penzija sa rastom troškova života, ono kako ste vi rekli, potrošačke korpe. Znate, stvari se malo menjaju u svetu. Ustavni sud Italije je nedavno doneo odluku kojom se poništava smanjenje penzija Italijanima i da će svi penzioneri morati da budu da će im biti nadoknađeno ono što im je uzeto i naravno sa određenom kamatom. Istu stvar je uradio i Ustavni sud Grčke. On je doneo istu takvu jednu odluku. Nažalost, naš Ustavni sud je doneo
jednu sravnu, ne znam ni dalje, odluka ili preporuka ili savet. Ili preporuka je dobra reč. Da, jeste. Da. Tako da mislim da to mora da se promeni. Penzije će biti, će morati da budu vraćene, nažalost, ne znam kada. Mi se borimo da to bude što pre. Gospođa je istakla jednu činjenicu da penzioneri su dosta uskraćeni, mnogo uskraćeni i da nemaju pare za lekove. Jeste, od kad je doneta ova sramna odluka, prema nekim statističkim podacima koje ja nisam proveravala, ali do kojih sam došla, ispada da je smrtnost penzionera porasla 28%. Ja. Zaista poražavajuća statistika. Ali gospođa se dotakla jedne veoma važne stvari, a to je da nisu važni izleti za penzionere u trenutku kada razmišljate, vi ste pomenuli da li ćete kupiti kiflu ili hleb ili ćete kupiti lekove. I sada vam neko, pa da kažem tako, nameće da idete na izlete i to se čini kao mnogo dobro. Da, jeste. Potpuno se slažem. Evo, jutros je na Happy televiziji bilo objašnjenje kako, eto, šta je urađeno za penzionere, pa ne znam, penzioneri na koliko su izleta odvedeni. Naravno da nam izleti ne trebaju. Neka oni nama vrate ono što su nam uzeli, a onda ćemo mi da odlučimo kako ćemo sa tim da raspolažemo i da li ćemo ići na izlete ili ćemo kupovati lekove. Da. Ima neko telefonske veze. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, želim. Poštovanje, koje sam vama? Petrova Radin je na vezi. Kasno sam se uključila, ali penzioner sam, pa evo sad imam jednu novost da vam javim. Kaži. Ne znam koliko ste vi upoznati kao televizija i vaša gošća. Danas je poslednji dan podnošenja zahteva u PIOR-u za povraćaj penzije. Znači, penzioner treba da ode u PIOR da popuni zahtev i da preda. Nigde nije objavljeno. Ja sam imala tu sreću, nažalost, ali sreću, sin mi radi u PIOR-u i to je tako ispod žita. Javlja ko kome hoće. Nigde nije objavljeno ni na kojim medijima, niti u javnosti. Tako, to je Udruženje penzionera Srbije pokrenulo. Tako da zaista smo uskraćeni u svakom pogledu. A da vam ne pričam, sad pred Novu godinu, sami su sebi pojedini u PIOR-u podigli plate i unapredili sami sebe, a svi su članovi naše lepe vladajuće stranke. Jako sam razočarana, jako sam povređena, jako sam ponižena. Milion penzionera živi na ivici bede, da zaista ovo je zaista svaku meru prevršilo. Ja vas puno pozdravljam i hvala Bogu kad ima negde da se možemo uključiti. Tako da apelujem na sve penzionere da danas odu u PIOR i da podnesu zahtev za povraćaj penzije. Ja vas pozdravljam. Hvala što ste se javili. Hvala, samo moram malo da ovo razjasnim. Dobro. Zadnjih 10-15 dana pokrenuta je jedna akcija od strane sindikata penzionera, više sindikata jer u Beogradu ih ima nekoliko, da se podnese zahtev PIU, da se dobije samo potvrda jedna na kojoj će biti jasno izneseno kolika vam je penzija, koliko se odbija, koliko je to uvećano sa određenom zakonskom kamatom i sa tim papirom koji zvanično dobijamo od PIO, u Beogradu se prijavilo 200 advokata koji će besplatno da zastupaju penzionere u procesu u kome će se tražiti povraćaj te penzije. Ja se mene iznenađuje sada ovaj podatak da je danas zadnji dan. Ja mislim da nije danas zadnji dan. Je zadnji dan je utoliko što sva potraživanja zastarevaju za 3 godine. Prema tome, vi ako ne podnesete danas, gubite unazad za nekoliko meseci tu nadoknadu. Ali ne verujem da je danas posljednji dan prema onome što ja znam. Da. I prema onome što smo mi u sindikatu razgovarali. Znači, postoji jedan formular koji se nalazi i na našem sajtu i na sajtovima ostalih sindikalnih organizacija, recimo Udruženi sindikat vojnih lica i tako dalje, imaju taj formular gde se popunjava par podataka ličnih i na osnovu toga se traži da dobijemo zvanično papir koliko nam PIO duguje. Da.
i onda se dalje ide u proceduru. Spisak tih advokata biće objavljen opet na našem sajtu, tako da u svakom slučaju, ako se javite, moći ćemo da vam pomognemo i da vas uputimo kako dalje da delamo. Imamo još neko na telefonskoj vezi, evo da uključimo što više naših dragih gledalaca. Dobar dan, dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, pozdrav za obe. Molim vas, samo jedno pitanje. Izvolite. Svi pričate o penzionerima kojima se oduzela penzija. A šta je sa nama koja navodno nije se oduzela? Sa malim penzionerima. Koja se ukinula ona penzionerska pomoć i koja mi je penzija 4 godine, 5 na isto. Da. Toliko. Hvala. Dobro, hvala i vama. Ne znam da li ste me dobro čuli. Ja sam naglasila da su penzioneri oštećeni po 2 osnova. Vi spadate u ovu drugu kategoriju. Znači, uskraćeni ste za usklađivanje penzija sa troškovima života, što bi po zakonu trebalo da se dešava 2 puta godišnje. Da li, evo, čuli smo ne ovu već prethodnu gledateljku našu koja je rekla osjećam se poniženo, osjećam se tužno, osjećam se loše. Da li takva atmosfera vlada među penzionerima ili, ukoliko gledamo neke gradske privatne televizije i tako dalje, tu ćemo čuti između ostalog i od Gorana Vesića da penzioneri danas žive nikad bolje, da vama ništa ne fali, da vas grad toliko i gradska vlast toliko vole i čuvaju i paze na vas. Da, da je to da su nam dali... Na kraj ćete ispasti nezahvalni. Idete na izlete, a ni hvala da kažete. Ni hvala da kažemo i dobili smo 15% popusta na pogrebne usluge sa seniorskim karticama. Da, to ciniše malo. Da, tako da svi penzioneri ili makar većina penzionera sa kojima ja komuniciram se osjeća upravo tako. Ja sam profesor Univerziteta Beogradskog. Radila sam 47 punih godina. Otišla sam u penziju, punu i starosnu i godinama staža. Primila sam samo jednu punu penziju i ona je odmah bila umanjena. I to, znači, nama penzionerima je umanjenje penzije iznosi od 5 do 25%. Istovremeno, u javnom sektoru su plate smanjene samo 10%, pa je to nešto i nadoknađeno. A mi penzioneri smo totalno uništeni. Halo, dobro dan. Dobar dan želim. Zovem iz Beograda, penzioner. 51. godište, puno sam penziju stekao radeći 40 godina. Pa me samo interesuje da mi objasne gospođa kako je to moguće da koliko ima penzionera u ovoj Srbiji? 1.700.000. 1.700.000. Da stavimo, da se kladimo da će od tih 1.700.000 1.600.000 da glasa za gospodara. Bravo za pitanje. Je li tako? Gospođa se čudi i kaže kako to moguće da nam se oduzmu penzije. To nema nigde na svetu. E sad, ako zna istoriju, a zna sigurno, pošto je obrazovana žena, da general Galba, kad je 77. godine prenoše ere, ušao u Rim sa legijama, pitali su senatori, rekli su mu, kaže, to nije dozvoljeno. A znate šta im on govorio? E sad je dozvoljeno. Tako, znači da nema čemu da se čudimo. Kad se zna, jer živimo u diktaturi i mi smo opljačkani. I to nema šanse da se vrati. Možemo mi da pišemo te formulare, ovo, to je gotovo. Tako, neću dalje da zauzimam mesto nekom drugom. Hvala što ste se javili. Ovo je odlično pitanje. Zaista, ko onda glasa? Znamo da... Veći broj penzionera, znači više od 50% od tih 1.700.000 oštećenih, vidno, znači to su činjenice, činjenično stanje, da veći deo njih glasa za one kojim su oteli penzije. Možete to da objasnite? Znate šta, to je vrlo teško, u ovoj naciji je to vrlo teško razumeti i objasniti. Ali postoji jedna stvar, strah.
Strah, pretnje. Krkobabić je pretio, ako ne glasate za nas, nećete imati nikakve penzije. To pali. Druga jedna stvar, evo sam gospodin istupa pesimistički. Nema nade. Ima nade. Ima nade i treba da uradimo. Znate, meni se sada javljaju ljudi i kažu ovako, ajde vi kad dobijete, onda ćemo mi da se pridružimo. Pa ne može niko da vodi vaše bitke. Znači, moramo svi zajedno. Mi nismo politička organizacija, nas ne interesuje politika, ali mi hoćemo da zaštitimo sebe i svoja prava. Znači, mi smo do svojih penzija došli teškim, mukotrpnim radom. Izdvajali u te fondove. I sada odjednom, puj pike, ne važi se, nema ništa. Pa nije tako, ne može da bude tako. Mora da postoji neki red i zakon. Ako svi pasivno sedimo i ne reagujemo, onda, naravno, idemo na ruku ovome što se stalno dešava. Znate, na protestima koji se dešavaju, bude po 1.000, 2.000, a gde je ostalih 1.700.000 penzionera? Znači, moramo da budemo jedinstveni. Pridružite nam se, pomozite, zajednički možemo da se izborimo. Niko ne može da vodi vaše bitke. Moramo zajedno. Tako je. Evo da vidimo ko nam se javio. Veliko interesovanje za ovu temu, kao što sam je pretpostavila. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Da pozdravim i vas takođe, i vas i gospođu. Hvala, izvolite. Ja sam isto penzioner koji je dobio penziju posle 40 godina rada. Jako teško mi rada, sam lekar po struci i dežurstva i sve ostalo šta mate ide i to. Doživjela sam da mi je neko zavukao ruku u džep posle moje muke i da mi uzme od toga. A težak sam bolesnik, imam dijabet, 4 puta primam insulin. I verujte da jako, jako teško živim. Ali, dobro, gospodje, kažem, nisu oni krivi. Njima se može to da radi. Krivi smo mi. Narod je kriv, naročito penzioneri. Čute, kao da su omamljeni. Kao da su dobili anesteziju neku. Ja ne znam čemu to vodi. I čekaju da im neko drugi reši problem. Ne može, mi ga moramo rešiti. I raskat i više sa ovim lopovlukom. Je li imate možda neko pitanje konkretno? Imam konkretno pitanje. Gospodje, verovatno pretpostavljam iz Beograda u toj organizaciji, jel tako? Jeste, jeste. Ja bih molila broj telefona da ja mogu da se javim, pošto ja trenutno nisam u Beogradu. Da bi mogao da prisustujem nekim, ako treba, i skupovima i sastancima i tako i da doprinesem svojim prisustvom i svojim glasom nešto, jer ovako je više nemoguće. Da. Pa to i jeste cilj udruženja, zar ne? Hvala vam što ste se javili. Jeste, jeste. U svakom slučaju, hvala vam veliko. Mi sada smo u koaliciji sa gospodinom Jankom Veselinovićem. On nam ustupa svoje prostorije 2 puta sedmično. To je u Nušićevoj ulici broj 6 na 4. spratu između 3 i 6 sati. Popodne. Dobro ste došli, a daćemo vam i broj telefona. Ako ukucate na internetu novo udruženje penzionera Srbije, dobit ćete kontakt. Znači, tamo imate i naš telefon, imate i e-mail adresu, imate i pristupnicu. Dobro ste došli. Da, mogu da kažem broj telefona? Da. 061-720-6478, to je broj telefona na koji se tačnije možete javiti. I svi su dobrodošli, zar ne? Svi su dobrodošli, ne samo penzioneri, sve ugrožene kategorije društva, budući penzioneri, svi oni kojima treba zaštita. Samohrane majke, beskućnici, nama se pridružuju. Sad na godišnjoj skupštini imali smo i puno drugih kategorija društva, ne samo penzionere koji su došli da nas podrže i da vide šta mi to radimo. Da, imamo još nekog, evo posljednje uključenje za ovaj deo razgovora. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Pa ovde je jedan penzioner iz Beograda, ali sad više nije ni važno kad se ovako radi sa penzionerima, ni ko smo, ni šta smo. Htio sam samo nešto da vam kažem. Ja mislim da su oni hteli samo
da izvrše, podelili su praktično penzionere. Milion penzionera imaju penzije veće stvarno nego što su imali, to su oni sa nižim primanjima, a ostalih onih 600 ima, njima je smanjene penzije. I verovatno su očekivali da dođe do neke svađe između jednih i drugih i da se napravi čitavi problem među penzionerima. Prema tome, a drugo što kaže gospođa, da je to privremeni zakon. Nije on privremeno, on je trebao da bude privremen, međutim oni ga nisu doneli kao privremen, nego su ga doneli kao stalni zakon, jednostavno bez ograničenja. Prema tome, slaba je vajda i ako izađe tih 600.000, što 700 koliko kojima su smanjene stvari penzije, onih milion neće izaći, oni idu na izlete i uživaju tamo, nisu ni svesni šta rade i šta čine. Da, to je odgovor na pitanje od malo pre, ne znam da ste čuli, ko onda glasa. Dozvolite samo jedan. Dozvolite. Znate šta? Ako pogledate koliko je to povećanje koje su dobili oni koji imaju manje penzije nego što su ispod onog limita koji je određen za smanjenje, vidjet ćete da je to smešno, da je to 200-300 dinara maksimum hiljadarku. Znači, sa tim parama ljudi ne mogu da idu sigurno na izlet. Ja ne znam ko su ti penzioneri koji će da idu ako imaju penziju 25 ili 30 hiljada dinara, kojima je sada bitno da idu na nekakav izlet. Oni se, kao što smo čuli od ovih koji su se javljali, opterećeni brigom kako da prežive, kako da kupe kiflu, kako da unuku, kako da kupe sebi lek, znate. I molim vas, samo malo više samopouzdanja, malo više vere u sebe i morat ćemo angažovanje. Ne vredi sedeti pasivno kod kuće i kukati, ne vredi ništa. Nećemo tako uraditi ništa. Moramo jasno da kažemo, mi smo tu, radili smo, to smo uradili, uložili smo i tražimo da nam se to sada vrati. Znači, to nije zakon, to je neka privremena uredba. Što ona dugo traje, to je sada drugi problem. Ali ako budemo nastavili ovako da se ponašamo, ovako pasivno, to će i postati zakon, nažalost. Da. Evo, meni je ostalo toliko vremena da vam se zahvalim što ste odvojili vreme. Verovali, ne, brzo je prošlo. I meni je, pretpostavljam, i vama. Da. I žao mi je, ali nadam se da ćemo se viđati u 2018. godini. Zaista i vama lično i svim penzionerima u ovoj našoj lepoj Srbiji želim bolju godinu i da bolje žive i da ne izlete idu od svog novca. Ja se vama zahvaljujem, posebno vama, ali i vašoj televiziji. Hvala. Koja je omogućila danas da budem ovde i da malo mogu da predstavim svoju organizaciju. Naravno, ovo je sve tako suviše brzo prošlo i za mene i nisam rekla sve ono što sam htela da kažem, ali ćemo to nastaviti u novoj godini. Tako. Ja želim da pozdravim sve svoje kolege, penzionere, da im zaželim puno zdravlja i više sreće u novoj godini. Naravno, želim da im bude vraćeno ono što im je oduzeto i želim da dobiju priliku da u novoj godini uživaju u letovalištima koja su bila i odmaralištima koja su bila i banjama koje su bila u vlasništvu PIO i sada PIO fonda, ne znam šta se sada dešava sa njima. Hvala najlepše još jednom svima, srećno. Hvala i vama. Evo još jednom da ponovimo. Dakle, ukucajte na internetu novo udruženje penzionera Srbije i tu ćete pronaći sve podatke i način na koji se možete pridružiti ovoj organizaciji. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, menjamo svest u narednih nekoliko minuta, ali pre toga kratka pauza. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Naša Balkan televizija vam predstavlja Opasne igre. Oh,
Te apuesto que no eres capaz de dejar plantada tu novia en el altar. Još od tinejdžerskih dana Antonija i Kamila igraju se opasnih igara držeći se pravila sve je dozvoljeno sem zaljubljivanja. Zadovoljstvo i adrenalin postaju smisao njihovog života satkanog od mračnih strasti i opasnih osvajanja. Bez moralnih prepreka oni pretvaraju svoj život u ruski rulet. Así de fácil. Premijerno, radnim danima u 20 časova i repriznim terminima u 05 i 13 časova. Opasne igre. Perro Amor por Telemundo. Si te enamoras, pierdes. Kao što sam najavila, menjamo svest u narednim minutima, naravno to je metaforički rečeno, a možda i ne, obzirom na to da mi se pridružila na moje veliko zadovoljstvo Ana Gvozdenović ispred humanitarne organizacije pod nazivom Promenimo svest. Ovo je jedna mlada, ali veoma uspešna organizacija sa ciljem da se pomogne pre svega samohranim roditeljima, ugroženim porodicama i svima kojima je pomoć neophodna, je li tako? Naravno. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Hvala na pitanju. Dobro. Odlično. Praznično, onako atmosfera i kod nas u studiju, to se osjeća. A kakva je situacija u vašem okruženju? Pa mi smo imali 24.12. također jednu prazničnu atmosferu, jednu lepu predstavu za decu. Znači, bio je tu Deda Mraz i glumci, Šašova družina, naravno se priključila, tako da usrećili smo dosta dece tog dana. Znači, 43 dece je bilo na tom događaju. Pretpostavljam da vam je to negde i najvažnije i jeste cilj da postoje mnogo srećniji ljudi i da možete nekome da pomognete. Ja sam pomenula da ste vi mlada organizacija. Hajde da kažemo nešto o samoj organizaciji. Kako je nastala uopšte? Ko je došao na ideju da treba da se pomogne? Jer zaista je pomoć potrebna i samohranim roditeljima, ugroženim porodicama i svima ostalim. Jeste. Pa to je krenulo, da kažem tako, i sestre i ja i naša drugarica, znači nas tri smo to pokrenule. Nekako je krenulo putem društvenih mreža, samo inicijativno smo krenule, pa je onda to dobilo neki svoj dalji značaj, što se kaže, i onda smo se odvažile da istupimo ovako više u javnost i da podignemo to na mnogo veći nivo. I došli smo do toga da smo za početak organizovali ovu predstavu koju sam pomenula 24.12. koja je bila jako lepa. Gde je bila predstava? U igronici Forte Kids na Čukarici. Međutim, nisu sva deca mogla da dođu, tako da to nije konačan broj. Znači, paketići ćemo također podeliti pre novogodišnjih praznika ostale deci koje nisu mogla da prisustuju. Tako da, trudimo se da podržimo i građansku humanitarnu inicijativu. S njima smo imali isto saradnju. Oni su nas podržali i mi smo njih. Tako da, eto, imamo baš i lepe planove u novoj godini. Biće iz oblasti obrazovanja i sporta. Trudit ćemo se da pomognemo svoj deci koja su talentovana i koja žele da se bave sportom, a recimo to roditelji ne mogu da im priušte iz baš određenih razloga, znači ili su samohrani ili imaju probleme. Novčane, tako reći, kojih je danas, nažalost, sve više. Nažalost, nekada je bavljanje sportom bila privilegija i sve je bilo besplatno, a danas
se na našu veliku žalost sve to plaća, imamo mnogo talentovane dece koja, da kažem, mogu slobodno tako da kažem, neće biti mnogo grubo, propadaju nam talenti zato što roditelji nemaju 2-3 hiljade, 5 hiljade dinara da odvajaju mesečno za svoju decu i da nastave oni da razvijaju te svoje talente. Šta je najveći problem samohranih majki danas? Pa, teško je izdvojiti novac koji je potreban za sve. Znači, i usrećiti dete i kupiti mu, da kažem, igračku i čokoladu i osnovne stvari koje su potrebne za školu. Znači, sad zavisi sve od uzrasta, ali opet, znači, taj školski pribor i školske knjige, sve to, znači, ima svoje... To su veliki izdaci, naravno. Na koji način motivišete te ljude, obzirom na to da to jeste neka glavna poruka vaše organizacije, motivacija? Pretpostavljam i imam u svom okruženju i samohrane majke i samohrane očeve, na njih ne treba da zaboravimo, zar ne? Ne, zato mi kažemo samohrane roditelje. Samohrane roditelje, ne pravi se razlika, tako je. Na koji način ih motivisati da se neprekidno bore? Kako, obzirom na to da znamo i sami koliko je teško, koliko je novca potrebno, da nije uvek lako ostati psihički toliko jak i iznad situacije kako nas mnogi savjetuju. Yes. Kako im vi pomažete? A pazite ovako, i mi smo deca samohranih roditelja, također. Mi najbolje znamo kako je to sve i kroz šta smo i mi prolazili i kad se ima i kad se nema. Znači, mi se trudimo da im pružimo podršku, znači u svakom trenutku, kad god im je to potrebno, osmeh naravno uvek. Znači, gledamo da im pomognemo kroz neku svakodnevnu pomoć, kroz hranu, kroz osnovna neka sredstva. Znači, sad sve zavisi od situacije do situacije. Ali imate organizovano neka druženja? Pa, tek smo počeli. Za sad paketići, što nije mala stvar. 43 djeca sa osmehom na licu izašla s paketićima. Zaista nije malo. Ne, nego, date kako ja to zamišljam. Sad dođe to neko druženje samohranih roditelja, pa se tu jave nove ljubavi, pa onda oni stvore... A ima toga već. To nismo još uvek nije napalo napad. Palo je meni, verujte mi, to je odlična ideja da se ljudi druže međusobno i ta djeca. Dobro, to je isto jako lepo, zaista. Kako ne? Znači, možda će biti takav neki skup organizovan, to ćemo vidjeti. Ja sam donala također neke slike, ne znam da li će moći da... Ne znam šta kažu kolege iz režije, javit će mi. Ali hajde pre toga da uključimo nekoga, se slažete. Može, naravno. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Halo. U programu ste, izvolite. Molim vas, novo udruženje. Otišla je gospođa. Možete na staro da... Za teše doba nešto da pomognete za... Za? Nismo vas razumeli, hajde opet. Za steće doba, mi što smo samci, ovako, možda pomožete. A, za stariju gospodinu. Aha, dobro. Hvala što ste se... A koliko imate godina? Da se uključim u to udruženje, kako bi bilo oni za zdravstvo nešto da učine. Jel vi mislite na prethodnu gošću koja je bila ili na ovu sad? Ovo sad. Aha, dobro. Koliko imate godina, hoćete mi kažete? Pa 73. Pa nije to baš toliko mnogo. Kako je mnogo? 37 godina. Nije, verujte mi. 37 godina. Da. Možemo ja sam da pomojem nešto da dobijem njihov kontakt njihov. Kontakt, dobro. Hvala što ste se javili. Pa i godine su pred vama, gospodine. Vi tako lepo zvučite, tako da... Pa evo, i ovo je neka vrsta motivacije, zar ne? Jeste, jeste. Mi u svakom slučaju gledamo, znači, rekli smo, znači, socijalno ugroženim porodicima, ljudima koji nemaju, znači, svima gledamo da pomognemo. Tako da... I ljudi koji su malo stariji, također... Nema tu nikakve veze. Dobro, kome god je pomoć potrebna. Znači, godine nisu uopšte. Mi ćemo na kraju gostovanja, ja mislim, pomenuti broj telefona i imamo i sajt, tako da kome je teže putem sajta. Može da se javi na broj telefona, pa ćemo popričati sa svakim, naravno, nikoga ne odbijamo, normalno. I onda ćemo da vidimo kako, na koji način možemo da pomognemo toj osobi. Da. Koji su neki konkretni planovi za 2018. godinu? Imali ih? Možemo li nešto da najavimo? Pa kao što rekoh, da najavimo da ćemo imati u oblasti obrazovanja, znači, ali ne bih izlazila baš sa svim detaljima. Dobro. To ćemo u nekom narednom možda gostovanju. I ovo u oblasti sporta, znači da se potrudimo da stvarno deci omogućimo da
mogu da se bave nekim sportom koji žele za talentovanje. Jasno, ali pratit ćemo vaš rad i u buduće, pa ćemo obaveštavati građane s vremena na vreme. Kako ljudi mogu da vas pronađu? Eto, za ove malo starije broj telefona. Da. Mada i oni su sada na internetu, i oni sada barataju. Moj deka ima je WhatsApp, ima sve živo, i Facebook, i tako dalje. A stariji od ovog gospodina, samo jednu godinu, da. Da. Pa dobro, evo, na naš broj telefona mogu da se jave, znači svi kojima je pomoć neophodna. Broj telefona je 060-130-1326, a sve informacije mogu da nađu putem sajta promenimosvest.rs. Ajme još jednu broj telefona, zato što onda tako oni uzmu sada olovčicu pa dok zapišu. Da, 060-130-1326. Dakle, svi kojima je pomoć neophodna mogu da se jave, vi ćete tu biti u skladu sa tim, naravno određujete možda i neke prioritete, kome je možda pomoć neophodna u datom trenutku, ali tu ste da pomognete svima. Naravno. Zaista jedan onako human posao i hvala vam u ime svih, zato što ste se odlučili da pokrenete jednu ovakvu organizaciju. Želim vam sve najbolje u 2018. godini, da napredujete, da što više ljudi uz vašu pomoć dobije taj neki osmeh koji nam je, nažalost, možda u ovim teškim vremenima privremeno nestao. Nećemo da kažemo nestao. Jeste, ali mi se trudimo da vratimo taj osmeh koliko god možemo. I ja bih samo još jedan put želela da se zahvalim svim firmama, pošto nas je dosta firme podržalo. Želela bih da se zahvalim svima njima koji su nas podržali, jer bez svih njih naravno ne bi bilo ni ovog lepog događaja, niti bi doneli taj osmeh na lice toj deci. Da, hvala vama što ste odvojili vreme za nas. Kao što rekao, sve najbolje u 2018. godini, pa ćemo se videti, je li tako? Hvala i vama sve najbolje u narednoj godini. Hvala. Poštovani gledaoci, sada slede vesti. Odmah nakon vesti, gospodin Zoran Živković, naš gost. Mnogo pitanja imamo za njega, pretpostavljam i vi, zato telefone u ruke. Javite nam se, ali prvo pogledamo zajedno vesti.